Okupili smo se danas ovde da obeležimo 75 godina od pobjede nad fašizmom u Evropi ujedno i da obeležimo Dan Evrope koji je takođe danas i da se prisetimo svih onih žrtava koji su dali živote za našu slobodu. Takođe, ono što je veoma važno istaći to je da je srpski narod i veoma stradao u Drugom svetskom ratu i pored velikih žrtava koje je imao celokupan svet, srpski narod je imao zaista velike gubitke i to je ono što uvek moramo da pamtimo i da se uvek sećamo tih ljudi koji su dali živote za našu slobodu. Borba protiv fašizma još uvek nije završena. Nažalost, fašizam je prisutan još uvek, naravno u velikoj manjini našeg društva i u velikoj manjini političkih aktera, međutim, svedoci smo da se još uvek fašizam pojavljuje i da nije iskorenjen. Videli ste sami i svedoci smo da u posljednjih nekoliko dana bilo nekih sporadičnih slučajeva napada na narodne poslanike. Videli smo i ranije da je napadnuta zgrada Radio Televizije Srbije, da su prećeno motornim testerama, da je pokušavano da se uruši celokupan državni sistem i pokušavano da se nasilno dođe na vlast, što svakako predstavlja jedan od takvih metoda koje su se naši preci borili i zbog kojih i danas obeležavamo ovaj veliki dan, dan pobede. Mi smo svi ovde zajedno i čini mi se da je to većina društva gde je to mišljenje da moramo da se suprotstavimo takvim metodama i da kažemo jednom za svagda ne fašizmu i da zaista svi zajedno pokušamo da učinimo naše društvo što više demokratičnim, da pokušamo da razumemo jedni druge, a ne da koristimo fašističke metode kako bi došli na vlast.